Nova oprema u tri pirotske škole uz pomoć Ministarstva pravde. Projekti škola podržani su na konkursu dodele sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno oportuniteta. Ekonomska škola dobila je 1.215.360 dinara. Projekat je vezan za informacijno-komunikacijnu tehnologiju, dakle pre svega nabavka računara i prateće opreme za kabinet virtualnih preduzeća, da li to banka ili obuka u birovu, nebitno, tako da imamo u planu da jedan dupli kabinet potpuno renoviramo, zamenimo računare i kupimo te nove, uz to će vjerojatno biti neki fotokopir aparat. Dodaje, to će značiti za unapređenje nastave. S ovim ciljem uskoro novi računari, između ostalog i u Pirotskoj gimnaziji, koja je iz fonda oportuniteta dobila 830.765 dinara. Novac je planiran za sređivanje četvrte učionice informatičkog kabineta, koje će najviše koristiti učenicima IT smera. Kao što znate, sada već imamo četiri odeljenja takva, u svakom razredu po jedno odeljenje, obnavljamo opremu, bit će iskorišćene za kupovinu računarske opreme, projektora i prateće opreme za ovaj smer. I za ovaj, ali će navodi značiti i učenicima smera za scenske i audio-vizualne umetnosti i ostalim đacima za nastavu informatike. U oblasti informacionih tehnologija i projekat osnovne škole Dušan Radović, digitalno kompetentan nastavnik, kvalitetnija nastava, koji je podržan sa 596.400 dinara. Za kupovinu novih računara, nekog projektora i laptopa. Znači, olakšat će se proces nastave, to će biti novi računari, jer nastava je zanimljivija kada deca imaju i audio-vizualni efekat, a takođe i razni softveri i digitalni udžbenici pružaju nastavniku široke mogućnosti da realizuje svoju nastavu. Osim pirotskih škola, novac u novom konkursu dobili i opština Dimitrovgrad za projekat nabavke Doppler sistema radi unapređenja kvaliteta pružanja zdravstvenih i ginekoloških usluga ženama iz ove opštine. Za te namene 3.600.000 dinara. Novac je dobio i Dom zdravlja iz Bele Palanke za projekat nabavka opreme za savremenije zdravstvo 4. Za ovaj projekat odobreno je 900.000 dinara. Ministarstvo pravde je kroz ovaj fond, u kome je 500 miliona dinara, podržalo 186 projekata, ustanova i organizacija u Srbiji.